Deći, vole. Sutra idemo ovaj na kupanje, znaš. I da te malo češljaju, da te srede. Dođi, vole. Zdravo, vole. Bravo, kuću. Da budeš tu sutra, vole, nema da ko pobegneš, znaš. Idemo sutra da te sredimo, da budeš lepa kuća. Vodim kako frizera sutra. Da budeš tu, vole. Ćao, pozdrav svima i smedlo na kafe, za vam dologa, to je sve normalno. Dođi da večera sa sviram za vas, naravno ti si dogovor. Te pražim da za dan, stalno intoksiniran. Svaki noć je zabada, pod u kuće nabada. A kad stvarno novi dan, opet nokautiran. Da rabuka mi je sve, bez nje nigde ne idem. Krenuli smo u Dovče da nađemo Vuleta, imamo zakazano u 8:30 kod frizera. Juče je bio tu, a danas ga već nema. Sad ćemo da vidimo da li je tamo. Evo ga Vule. Ajmo Vule. Gdje si bi, ajde upadaj. Ajde, uskači. Uskači. Idemo kod frizera. Ajde, pogledaj se na što ličiš. Ajde, samo skitaš. Ajde, upade. Dođi, dođi. Ajde, skači. Sej tu. Idemo kod frizera, vole, znaš? Bićeš lepa kuca. Dođi, vole. Dođi, vole, dođi. Jeli, vole? Si gladan? Jesi, ja. Ćemo da jedemo nešto, vole? Ćemo da jedemo neku pljeskavicu, a? U, jede ti se pljeskavica, a? Ajde, budi dobar. Če da budiš dobar? I nemoj više da skitaš, vole. Zeka cirka pivo. Ko je ovo? Je ovo Zeka, jeli? Javimo se. Javi se Zeki, ajde. Zeko! Hoće neko da te vidi. Vule, opet si išao po njega. Idem da ga odim ga kod frizera. A, dobro. Da ga okupa i da ga odim da ga sredi malo. Ludi.
Mnogo je lutko. Luđe ko struja. Javi mu se, Vule. Vule. Alo, ludak. Umorio se, ajde. Ajde, vidimo se. Ajmo, Vule. Zdravo, Vule. E mi veruješ? Ajde sa mnom, dođi. Ajde. Se da beleži teritoriju. Tu levo, Vule. Dobro je. Bravo. Jaj. A kako se ti zoveš? Vule. Vule, Vule. Vule. Vule, aj. Dobar dan, Vule. Daj šapu, Vule. Vule, pa moram da se kupaš. Daj šapu. O, dobar dan. A vidi kako si čoveč, pa cijel si učeban. Pa cijel si učeban, Vule. Mokar si, ajde polazim. Ajde, ajde, ajde. Vidim, pošto šta ima ispod. Učeban je, sve učeban. Da, vidim da je sve učeban. To sam Ajde, dođi. Uživaš, Vule? Uživa. Mnogo je učeo. Mnogo. Sad neće mi sva progašta ne izađe zbog ove... Učebane vlake, ali vidiš ima krpelja. Pogledaj, šepaju po njemu. Milo, jesi se malo smorio, zato što se kupas? Znaš par mrtvih. Krpelja? Da. Pa možda se neka čak ima zaštitu. Znaš, možda samo šetaju po njemu. Pa ne mi se tu idem, pa moram se sve okupat. Moram se sve okupat. I šta sad? Nije kupanje svaki dan, osim kad kisne. Osim kad pa kisne. Ti si kao i medija dobar, i medija je tako dobar. Svi dobri. Neće on bude kod mene 3, 4, 5 dana u rodu uopće nema da 15 dana da nađe. I sam ovdje... I sam ovdje vratim se. Sad sam išao po njegu uopće da ga pokupam. I znaš da je bilo. A juče je bio tu, da. Tamo ide samo kod te devojke. Ali znaš šta, ako je naviko tako, to on će samo tako da ide. Hoću da budem uopće. Šta mi dirate? Uopće za mene. Ti od tebe mu glavic. Ajde. Ajde. Oho, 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 može, umivanje jedno. Tu budeš išao kod te devojke. Oho, oho, oho. Oho. Nema, ne mogu da zavadim, baš je učila. Ali mislim da ovo nema. A šta da kažem? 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 A šta da kažem? Šta da kažem? Šta da kažem? Šta da kažem? 200 dinara. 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 Ne znam koliko je bio, 10 komada nešto.
Ne znam koliko je bio, 10 komada nešto. Ne znam koliko je bio, 10 komada nešto. Ne znam koliko je bio, 10 komada nešto. 10 dinara. A dao sam nešto da bi kupio nešto da jedem. A dao sam nešto da bi kupio nešto da jedem. Veliki pozdrav od Arkića. Evo idemo kod Jose Arman da mu odnesemo roštilj, kupu salatu, da bi imao šta da pojede i da vidimo kakva je situacija u kući. Jedno 5 kila dlaka. Sigurno. Ali dobro, izašlo mu je sve, vidiš? Njegova pati ili najde više. Svako vam je čas kako je i tovoj posao. Hvala. Čekaj, bo pati. Ne, mogu. Možda mi češimo, ili da mi je to? Čekaj, ovo je tvoj haos. To je sve sa njega. Naše bi učeno. Moram, izvini, ali... Znam da te čupam, ali moram se sad izvučati. Ko je sad lep? Ko je sad lep? Mnogo si dobar. Mnogo si dobar. Malo prepevo. Stari ćemo ovdje tu jednu za bubica. Bože, mnogo si dobar. Tebe čupa, ovo znam, ali ja za tvoje dobro. Da ne odeš do oču. Ide, slikamo. Hoćete da mu izvadite ovo ovde? A ja sad mogu da... Hoćeš da mi daš ubrz? Mhm. Čekaj da vidim. Ali su sad uhvaćeni. Čekaj da te ne počupim, stani. Čekaj. Čekaj, ne mogu da uhvatim, stani. Čekaj. Bravo, Bule. U koliko dugo je? Ja sam sam odavljena sam naravno. 1800. Ajde. Ti mišli se moj telefon da mogu da ga uhvatim na Instagramu. Ajde, gospodine. Dođi, Bule. Dođi, ljubavi. A sad ćemo mi da ga ponesemo. Može i sa našim. Sa možemo vas dvoje, da. Šta, slikamo jeo? Da. Penis. Bože,
Hvala. Idemo, Bule. Si sladak, Bože. Ćao, Bule. E, vidimo se, hvala vam. Vidimo se, hvala se. Prijatno. Ajmo, idemo. Kako si lijep. Ovamo, Vule. Stari. Upada, jedi. Ajde, uskači. Ajmo, Vule. Vule, lep si sad, ko lutka si je, vidi ga. Oprano, jeste, majke mi, oprano je. Bravo, bravo, mali. E, vidiš kako je. A sad se danas on da se prlja odmah, majke mi. Je tako? A? A, Vule? A, ljubim te, Vule. A? Dođi, Vule. Eto. Kako si lepe.